ko poslednji stigne. Svima sprema kafu, znam. Stigla kafica. Slim & Fit za damu u formi. Za damu sa najviše stila, cappuccino. Za najvrednijeg, turbočina. Za ženu zmaja 3 u 1, s ukusom vanile i čokolade. A za tebe? Ja ću Grand Instant na moj način. Spremna za sekund. Grand Instant kafa. I miris i ukus. Na moj način.